sada nešto interesantno. Većina vas sigurno nije čula za instrument čije se nazivi zahvaljujući televiziji i emisiji Čaša vode sa izvora o domaći kako u našem selu, tako i širem Srbije. Reč je o zovinetu. Kako zvuči i kako izgleda pokazat će nam Kalinović Cvetko. Irena otpevaće nam pesmu Ajde rota šija rota, što u prevodu znači kolo sreće. Ajde, rota, šija, rota, ma im to očete odate.
nešto najlepše što većina prisutnih očekuje. Već znate o kome se radi. U pitanju je dečiji folklor sa svojim spletom igara. Nagradimo ih jednim aplauzom za njihov trud.